Ponovo me uhapsiš je, braćo moja, ponovo, života mi, ja ne znam više šta ću i kako ću, pa vidite vi ovo, ovo je najgori zatvor, 100%, da vi znate kakve sam ja, znači, traume imao, ne pitajte me ništa, znači, halo, nemoj me pitat zašto sam u zatvor, znači, nije do mene, nesporazum je ispao, bolan. Jebi ga, šta je tu, šta da radim sad, ne vezi, pazi ovo, znači, probat ću ja danas da pobjegnem nekako, ako uspijem sam žud, da me ne čuju ovi stražari. Arkontaš, ima tu istražara, jeb... Halo, bolan, pa vidit ćeš sve. Ali prije nego što i počnemo, želim da vam zadam jedan prebrutalan challenge. Halo, ultimativni challenge. Dobro me slušajte. Ime ovog challenge-a jeste 7 sekundi. Pazi ovo, znači, vi u roku od 7 sekundi morate da lajkujete ovaj video, morate da lupite taj subscribe, da upalite to zvonce i da širujete ovaj video. Znači, možete, na primjer, na Instagramu da širujete i da me tagujete. Neki, razumije, story ću ja da ripostujem na svoj Instagram profil, naravno. Uglavnom, kada to uradite, znači brzo morate da se vratite na ovaj video i da dole u komentarima napišete hashtag jesam. Probajte da ne čitujete, znači probajte da ne čitujete. Jebi ga, ako razumiješ, zakasnite jednu sekundu ili dvije, nikom ništa. Ma slušaj me ovako, shvaćemo kao da ste uspjeli, razumiješ. Ajde sad, znači tu sve u 7 sekundi, ali rekao sam sekunda jedna gore dole, razumiješ, nema veze. Pa idemo sad. 1, 2, halo požuri, 3, 4, 5, 6, 7. Gotovo je. Ko je stigo je, svaka čast, ako nije, jebi ga, brat moj. Ja sam ovdje sad zarobljen, ne znam šta ću ovdje, vidimo, znači da ne... Oho. Pa ima u WC šolji, bolam, pa uvijek ima neki zajebanci, razumiješ, mislim, da li je ovo sad WC šolja? Da li, ja bi rekao da je ovo WC šolja, aj možda i nije. Okej, ovdje imamo neku sliku, možemo uzeti ovu sliku džaba. Šta uradi, braćo moje? Ma da nema negdje nešto zaštekano, buraz moj, sudić po svemu, ova dva bloka mi se razlikuju, međutim, ne mogu da ih srušim, ova knjiga je, ovo su one upute, razumiješ, čekaj, ma jaba, bježi budaletno, niješ ti meni ništa govor, da nema nešto ispod kreveta, oho, aman, ne ima, jao, ima, brat moj, ima, šta mogu s ovim? Ništa ne piše da mogu s ovim, znači da možda... ne mogu sruš blokove, jebi ga. Pa buraz moj, ne mogu ništa s ovim. Pa ne mogu ništa s ovim, mogu šta s ovim, daj da probam možda ove blokove. Ajde, molim te, ajde, neće. Ajde, možda moram krevet. Da li ima neki blok koji bi ja mogu, buraz moj? Evo ga, braćo moja. Evo ga, to ma radi, funkcioniše odlično, dobili smo u motku, razumiješ? Šta sad s motku? Ma vidi belaja, ja klikćem ono ništa. Hajde, molim te, mogu li ovo? Evo ga, to je to. To, ma to, bože, da li je sad to? Au, neće, evo problema. Evo ga, hoće, to šone, legendu, ali zašto je sve ovako tamno, buraz moj? Ajoj, ma meni je ovo pretamno, da li bi ovo ovako i trebalo da bude izgleda, ne vezi, bilo kako bilo, znači idemo dalje. Da li mogu ovo da srušim? Ne mogu, ovo nisam koristio, to je to, hoće, hashtag Šone Pro, znači hashtag Šone Pro, i ako ste došli do ovog dijela videa, zamolio bih vas sve dole u komentarima, znači da napišete hashtag Beton, neki od vas će dobiti srce na komentar, možda, razumiješ, ne jeste svi normalno. Ljudi moji, bilo kako bilo, ovo funkcioniše, znači ajde polako, ja mislim da bi trebao da siđem dole, oho, dobro, dobio sam full damage, okej, joj, vidi ovo, brat moj, ja sam u kanalizaciji, gdje sad, kud sad? Aha, evo ga, ima ovdje rupa, ovamo ne vidim ništa, dobro, idemo ovamo, znači lagano šut, lagano uzmi šone zraka, znači joj, ne znam da li vi vidite ovdje išta, znači meni je ovo pretamno, da li mi je pretamno zbog svika ili zbog čega je, nemam pojma, ali bitno je znači da mi idemo ovamo, znači idemo ovamo, buraz moj, laganice, i vidi problema, pa halo, koga vi zajebavate, pa šta je ovo? Jao, vidi, meni našti prospar fore, pa nemojte meni to, bolan, pa nemojte meni tih fora, bolan, pa Šone kad igrao, bolan, halo, Šone kad je bježao iz zatvora, bolan, pa vi niste bili, ma ova mapa nije bila ni u planu da se napravi, okej, došli smo do, ne znam, nija nekog dijela zatvora, ne znam kako se zove ovaj dio, ovdje imamo neki generator i mislim da bi morali da pokrinimo ovaj generator, znači IQ 300, zapamte što sam vam rekao, hajmo dalje. Ovdje je lift neki, braćo.
braćo moja, ali pokvaren lift, razumiješ? Znači, popravlja se, dobro? Dobro, odavde smo došli, da nema gdje šta uštekano, ma mora tu bit nešto, buraz moj, mora tu nešto da bude, ima 100%, šta je ovo? Dobro, neki sistem jest, aha. Da ne mora, možda okretat ovi zajebancije. Šta vi mislite, braćo moja? Ajde, okrenut ćemo ovako sve. Hop, da li se šta desilo? Nije. Jao, mogu li ovu da srušim? Mogu li kako da srušim ovu? Aj, molim te. Pretpostavljam šta treba da uradim, treba da pronađem pikex. Međutim, gdje pikex da pronađem, e to vam ne bi znao reći. Mogu šta s ovim? Ne mogu. Mogu šta s ovim? Ne mogu. Ni s ovim. Joj, problema, buraz. Joj, problema života. Ovaj ovdje dio mi je sumnjiv. Znači, ovaj ovdje mi je dio sumnjiv. Opala, da nema ovdje šta. Da nema ovdje šta. Nema. Ajmo ovamo. Znači, ajmo ovamo. Ovdje bi rekao da bi moglo možda... Aha. Evo ga, otvorilo se, to je to, pa to je to, druže. Pa šta sam ja rekao, ali kako sad izaći, jao, dobro je, može. Znači, ba šta sam vam rekao za ovaj generator, šta sam ja rekao, ajde reći sad, samo vrat video, malo raz... Postavio sam ovdje ovo čudo, znači, ajde da ga aktiviramo, dobro. Oha, vrata se otvorila, odlično, okej. Polako sam da nas ne čuje neko. Ajde, molim te, nešto da bude dobro u čestovima, ajde, molim te, šta mi treba... Šta mi treba, buraz moj, znači treba nešto da pronađem, aha, evo ga, pikex je tu, dobro, odlično. Pa jao, druže moj, pa jel to? Jest, ali i nije, molim, jel ovo mene zajebava, šta je, o čem se ovdje radi? Ponovo provjeravam ove čestove da se nije šta zaštekalo, međutim nije, buraz moj, nije, znači nema ništa ovdje, bukvalno. Možda jedino da pogledam gore, nema ništa. Okej, ovdje, aha, evo ga neko dugme. Nešto je se otvorilo, pa ja ova ovdje vrata, jesu li? Ma ja šta su, šta je ovo, bale? Halo, vidi, aha, i ja lopaticu, pa jel to, stani, ne pišem šta mogu da srušim, ali pretpostavljam da je ovo, razumiješ, jest, to je to, odlično, ajmo sad polako, joj druže, joj, jesam mozak, realno sam mozak, braće, ne možete da kažete da nisam kad je... Izašli smo odavde, što je odlična stvar, ali vi obavezno lajkujte video ukoliko niste i lupite taj subscribe ukoliko niste. Idemo dalje, aha, ovdje je onaj lift što je se pokvario, ma koga vi lažete i nema lifta, aha, evo ga gore, života mi je tu lift. Dobro, sad pretpostavljam da treba da se penjem gore, znači ajde polako šane, polako, ne daj Bože da padnem, znači poginću, buraz moj, da mi je sam pobjeći odavde. Gdje sad, da li bi trebao skočit i jao, ne! Joj, pa ovo je zadlako bilo, pa ja životam, čekaj, na F5-u, znači na F5-u lakše mi, joj, polako šone, konjino na jedna. Hajde da probamo odavde, op, to je tu uspio, dobro, ajde, aha, evo ga ovdje neki piston i ovu onu, neke zajebancije tu, kako bi sad mogu da otvorim ovu, da, aha, dobro je, vidiš, sreća, pa sam čuvao ove stvari, buraz moj, znači, jer da nisam bio veliki problem, okej, izašli smo, ajoj, buraz, ajoj, šta je ovo, pa ja sam gotovo da sam ja pobjegao, rekao, ja gotovo. Šta sad, kud sad, vidi ovdje neki biblioteke, neki zajebanci, dobro, ajmo ovamo malo da se prošitamo, buraz, jao, evo ga, znači polje tu vidim, buraz, znači ama da sam blizu, ali ama ni da nisam, okej, polako, ovdje, znači isto se izlazi napolje, šta je ovdje, ovdje je kuhinja, dobro, ajmo dalje. Očigledno je da moram ovamo da idem jer nemam kud, razumiješ, sve sam probao, buraz moj, sve sam pregledao i jedino mi ovdje ostaje da idem, znači ajmo polako, zatvor vrata, znači da slučajno se ne prišunja kakav stražar bolan, ej, ali me vidi, ma ja, buraz moj, znači ja nemam volje da bježim po drugi put, kontaš, ali bože moj, sam polako, ovdje vidimo neki čest i nažalost u ovom čestu nema ništa, međutim, naravno iza ove slike se uvijek krije nešto, u ovom slučaju se sakrila, tačnije sakrila se ova vrata. Ovdje vidimo ovo neko čudo, da vidimo, hop, da li ovo šta radi, da nema šta tu iza te slike, nema, moram dobro pogledati, aha, čekaj, ako se ne varam, znači ja sam prošli put uspio da, ali ne mogu sad, vidiš problema, vidi dugmenceta ovdje, okej, a vrata se otvorila, dobro. Ne bi ja da ulazim, da li mogu kako sad ovo da otvorim, da li mogu sad kako, mislim da razumiješ, da srušim, aha, stan,
stani, ništa, ništa se ne dešava, da li mogu ovu, čekaj, ne mogu ništa, nisu ovim, stani, hop, dobro, aha, tajne stepence, pa ja buraz moj, okej, šta je sad ovo, joj. Aaaa, pa skonto sam, znači, pa sad ovo, trenutno su vrata od kuhinje zatvorene, jel tako? Međutim, ja pošto sam otvorio, mislim, razumiješ, sad ovo uključio, ona bi trebala da se otvorila. Okej, šta je ovdje? Ovdje je biblioteka, tako da bi trebala i biblioteka da bude otvorena. Sad ćemo da se vratimo, da provjerimo da nema koga. Nema, valjda nema. Okej, Maja, vidiš ti ovo, znači, biblioteka je otvorena, dobro, braćo moja. Dobro, i trebalo bi sad ovdje da nešto nađemo, pretpostavljam. A možda i ne bi, ne znam, da vidim ovamo, jel kuhinja otvorena, znači kuhinja je ovdje, ako se ne varam, jest, to je to, valjda će ovo sve da bude kako treba i mislim da nekog čujem i da bilo najbolji da se ja uštekam ovdje. Uglavnom, braćo moja, ukoliko ste uživali u ovom videu, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, pišite dole u komentarima da li želite drugu epizodu, vjerujem da želite i to je to. Veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!